Putem talasa Bravo Radija idemo do Smoljinca i prenosimo specijalan pozdrav. Zoran Žaba iz Smoljinca svom pašenogu Bocetu želi srećen dolazak iz Beča i da lepo provede praznike sa svojim najmilijima u rodnom kraju. Uz najlepše želje, specijalno od Zorana Žabe, za njegovog pašenoga Boceta Baja peva pravu pesmu Zavičaj. Bio sam primoran da obiđem i tako sve završao, već sam 17 godina tamo u Beču. Komšija Boceta prošao je ove godine da proba, da pokuša, međutim što ima sve kuće, razumiš, da proba, nije bitno. Čerko je udao jednu, drugo ću da udaje isto. Ali, treba novci, tako? Da, treba novci, ali i tamo ne obećavaju kule i doline, kao što si video sam, jest, da. Posao, obaveza, jest. Od 5 do 5, do 7 na večer, po 12 sati, ja sam radio po 18 sati. Odeš noću, vratiš se noću s poslom. Nema što, nema. Znači, Slaba iskoračava svaki list tvoje radne snage da bi... Ali i plaća. Ali ipak je lepše kad bi bio kod svoje kuće. Ja, ja ste plaćan, ali meni je lepše da sam u kući za 500 euro ili 300 euro kod svoje kuće, nego da bude kod Slave. Ja nisam bio primoran, ja sam imao bolesnu radoznalost, kako to sve tamo izgleda. I kako izgleda? Pa izgleda kako izgleda, nije baš sve tako. Nije, kao što su zamišljali da će to da bude tako lako. Nisu baš čekali i mene, ne radim sa hemijskom, nego nešto drugo, malo teže. Večne kiše suze skrivaju, ovde ljudi sunce ne znaju. Svako jutro ance obuje, u tuđini život robuje. Zemlja od zlata, tu nema brata, daleko srcem da platim, pa da se vratim, ja sam se zareko. Zemlja od zlata, al nema sata, da za majku staru ne brine, da oči blage i ruke drage još jednom dodirne. Od malih nogu sam navijao Crvene zvezde. Eto, koliko volim Zvezdu, toliko volim i Srbiju, sve mi je tu.
Zbog čega mi duša je cejb? Pa... Ja mislim da je to kod svakog čoveka, mislim, koji je u inostranstvu, je da čezne malo za onim da je rođen, je za starim društvom i tim našim običajima slave i svetkovine razne. Je. To je otprilike to. Lepša strana života ovde u inostranstvu je materijalna strana. Je. Ja se nisam obogatio ovde, niti sam otvorio neki veliki biznis, je. Ali pristojno može da se živi sa ovom platom. Je. Radim kao fasaderija. Eto, to je to fasada, znači bauštela je prilično težak posao. Je. Tako. Primanja su negde oko 2000 eura. Je. U mom kraju svi me poznaju. Ovde mi ni ruku ne daju. A najviše mi smeta otuđenost je, i ova nesloga među nama Srbima koji smo ovde. Je. To ogovaranje da je u Srbiji sve loše, da smo loši ljudi, da smo najgori na svetu, je, to me strašno ubija. Je. Mislim, ne mogu da se pomirim sa tom činjenicom, jer sve govori, razumeš, da nismo toliko loši koliko pojedini ljudi baš ovdje u inostranstvu hoće da nas predstave. Sam u sobi, u dalekom svetu, budan sanjam da sam u svom selu. Noć je tiha, celo selo spava, samo jedan prozor, soka kobasija. Ovde došao u stvari na ovako insistiranje svoje supruge. U međuvremenu si dobio i dva unučeta, tu da. Su ti ćerke i... E, to je pravo bogatstvo. To je pravo bogatstvo. Moj unuk Mateja i unuka Dunja, koja je rođena pre 34-5 dana. Sve ovo, kažem, ta materijalna strana, sve to ništa nije vredno koliko su vredna ta deca. Za njivama plodni plakao sam često, za vičaju žurim, tu je moje mesto. Najteže mi je negde na sredini puta, to je negde kroz Mađarsku kad prolazim. Znači da objasnim zbog čega mi je najteže. Najteže mi je kad polazim dole, rekao sam malo pre za unuka Mateju i za unuku Dunju, njih ostavljam ovdje. Pa mi je teško, idem dole, majka mi je dole. Kad se vraćam, onda ostavljam majku, dolazim ovde, pa opet nekoga, uvek nekoga ostavljaš. Znaš, gde god da kreneš, uvek nekoga ostavljaš. Ali ipak se više radujem kad polazim normalno dole, nego kad se vraćam ovdje. Hoću malo rodnog neba, hoću miris toplog hleba, i seoska mala slavlja, majči šapat, kraj uzgraja. Vreme će da kaže koliko smo napravili grešku. No, verovatno će tada bude to kasno. Jer mnogo toga smo se odrekli. Da sad samo kažem da recimo primjer ljudi rade ovdje na Božić, pa na Uskrs i tako na te naše svetkovine, na Trojicu, na Đurđevdan, na krsne slave i... Mnogi će od nas drnda da doveze, recimo, na večni počinak, ali zaista ja ne znam da postoji neki dan ili bar jedan dan u nedelji da ne pravim neku kombinaciju da što pre odem odavde i budem dole. Bio je deda moj pokojnik koji je 66. godine ovdje u Austriji poginuo na poslu. Ćali Keva, pa je moj brat, pa sad i ja. Zadnjih 5 godina sam ovdje. Trenutno sam na... Plaća me država na birovu rada. Tražim posao.
u početku mi je bilo... Zivko sam dole, prijatelje, familije, ovo ono, pravio telefonske račune, sad više... Najvratnije možda se desi kad budem otišao da se više i ne vratim. Hey, Sjerbiše radio Penzea. A su, super, jedno. Wir sind in Österreich auch übertragen. Bitte? Wir sind in Österreich auch übertragen. Nein, nein, nein. Danke, wiedersehen. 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 Pitao je da će ovo da se emituje možda na austrijskoj televiziji. Je zanimljivo, ovde su ljudi predusretljivi koliko si ja primetio. Jesu. Mislim, ono, kao i svuda ima ovakvih, onakvih, ali su u većini slučajeva predusretljivije. Lep je beli svet, ali je tužan i proklet. Hoću da sam svoj na svom, hoću topli dom. Lep je beli svet, ali je tužan i proklet. Hoću da sam svoj na svom, hoću topli dom. Verovatno Bečlije, mislim, jedu verovatno i naši, ali to je vrlo retko. Mi smo navikli na ove naše uštilje. Ćevapi domaća i... Što se mene tiče, nigde u gradu nema uštilje kao dole kod nas je. Baš tu se, sprema se na isti način, ali što se ukusa tiče, ne može da se uporedi sa onim dole kod nas je. Da li meso u pitanju ili šta, ne znam, nemam pojma, ili je možda ono, stvar u psihi, ne znam, ali... Prase nije isto, nije trčalo po travi, nego je bilo u zatvoru. Lep je beli svet, ali je tužan i proklet. Hoću da sam svoj na svom, hoću topli dom. Lep je beli svet, ali je tužan i proklet. Hoću da sam svoj na svom, hoću topli dom. Je li teško da se vozi po Beču? Pa nije. Ono, navikne čovek, upoznaš grad i pičiš. Samo što su, ono, što se mene tiče, Austrijanci nemaju dve blage veze ljudi u vožnji. Kako to? Pa ne znam, nemam pojma, kad je ovo ovakvo vreme, zimski period ili kišica kad padne, to svi, on 30-40 je. Ja sam jednom u šali rekao da ja mislim da je jedini Austrijanac koji zna da vozi ovaj Niki Lauda. A jedan drugar je na to rekao da kaže, ba to ne zna ni on, da je znao da vozi ne bi izgoreo. Sve mi dosadilo, dan i noć se radilo, sve je ovde lažni sjaj, sanjam zavičaj. Sve mi dosadilo, dan i noć se radilo, sve je ovde lažni sjaj, sanjam zavičaj. Lep je beli svet, ali je tužan i proklet. Hoću da sam svoj na svom, hoću topli dom. Pa promenilo se dosta. Mi starimo, godine prolaze, omladina dolazi ovamo. Ja mislim da ne bi trebalo da dolaze, kod nas bolja vremena biće. Apelujem na svu omladinu da ostanu u svojim kućama. Ja još godinu, dve dana, ja odoh nazad svojoj kući, šta bi drugo.
da ležim ovde, da ne bi ostanu kosti u Austriji, ne. E, sve mi se skučilo, srce je odlučilo, ja kofere pakujem, kući putujem. Mladi bračni par sa dva deteta mora da plati 600-700 evra stan. A oni zarađuju 2200. Sa 2200 ne može samo da preživljavaju ovo. Bez auta, bez ničega, mladi su vole sve. Radimo na bauštili, radi se od ranog jutra pa do uveče, fizički teže posve. I to što on kaže da nije za mlade u pravu, to je puno rada, razumeš, puno truda, čemu sve to je. Kad ti ostane samo ta nedelja, razumeš, slobodan dan. Da obiđeš prijatelje, da se vidiš sa nekim, da eto, malo se odmoriš od svega. Je. Zemlja od zlata, tu nema brata, on je negde tamo daleko. Srcem da platim, pa da se vratim, ja sam se zareko. Rad na građevini nije lako, nekada 12-13 sati, dnevno nekad 15, nekad 16 sati, a normalno 10 sati. Olovkom radimo samo kad pišemo sate koliko smo proveli na toj, da kažem, jebenoj bavošteni. Ništa prvo. I zato nemaš vremen radim danom da izađeš u kafanu, da popričaš sa drugarom, samo jedino krajem nedelje, petak, subota i tako. I da jedan drugo viđemo po stanovima. Hoću malo rodnog neba, hoću miris toplog hleba i seoska mala slavlja, majči šapar, kraj uzgraja. Hoću malo rodnog neba, hoću miris toplog hleba i seoska mala slavlja, majčin šapar, kraj uzdanja. 23-4 godine, nisam puno ni ja. Nisam puno? Da, 23-4 godine. To je prošlo kod da je bilo juče. A kako li onima koji su preko 40 godina, koji su došli 65, 40, 60 godina? Pa i njima kod da je bilo preključe. Ili ovde dalje brzo prolazi? Pa daj. Svane se i smrtne se. To je. I očekuješ da dođe prvi da bi primao neku crkavicu, razumiješ da... Ali dobro, da opet... Proživimo, eto tako. Realno da budemo ipak, mislim... Ne može da se meri stanje ovde, razumiješ i tamo. Dobro, to je tačno, ne može da se meri u ovoj situaciji sada. A bit će bolje, sigurno i kod nas. To je drugo stvar, kad bude bolje, ali trenutno nije. Sigurno. Zato smo i ovde, ipak može da se zaradi i da ostane bez obzira na sve, mislim koliko je teško. I dole ljudi rade teške poslove, razumeš, pa nemaju novce. To je ono. Biće para, samo da posluži zdravlje. Jeste sad skupo kod nas, razumeć, hrana i ovo ono, a to je za godinu, dve dana dok ne uđemo u ovaj evropski krug, kako da kažem, evropsku zajednicu. Sa pola plate koje se zarade ovde, mnogi bi otišli dole i nikad se više ne bi vratili. Ja sam jedan od tih, jedino iz porodičnih stvari danas sam pričao, mislim, ja to unuki. Unuka i tu mi je žena, tu je čerka jedna druga, zet i tako, razumeš, tu je dosta, razumeš, familije tamo je dole, majka u kući i to bi me verovatno vuklo da ostanem, razumeš, još izvesno vreme ovdje, ali mislim, kuće i... Ja isto kad sam došao, moj sin je bio 4 godine, evo sad ima 28-29 godina i sada dođe ono ovde da radi, isto ima i on sina, 18 meseci, da ostavi dete kod babi ili kod dede, razumiš, da opet budu jedan bez drugoga, kao ja što sam bio bez njega, razumiš, to već, to puno nedostaje nama, mislim, i njima dole. Zbog čega vam duša jeca? Meni je zbog Dunje i zbog mate, zato što će da odrastu ovde, neće da odrastu dole gde sam ja odrastao, ono što kako je, ono što bi se rekao je. Nego će ovde, recimo, primjer da budu sa njihovom decom, sa njihovim školama. E, to je tužno.
Mislim, kad će to da se vrati u Smoljinac? I sad ko da gledam sokak stari, kud prolaze moji veseli drugari. Tu sam proveo najlepše dane, u tom sokaku kuća je njena. U tom sokaku kuća je njena. Kako je lepo u mom kraju, a mene tamo nema. Kako je lepo u mom kraju, a mene tamo nema. Tko da gledam sestru svoju, kako čuva stado dole u osoju. Polja se zlate, a grožđe zrelo. Ja ne znam, ako čujete da ima nešto važnije na svijetu, javite mi, bit ću vam zahvalan. Se sprema za svadbe sada, selo se sprema. Kako je lepo u mom kraju, a mene tamo nema. Kako je lepo u mom kraju, a mene tamo nema.